Dačevog mosta koji se nekad zvao Brankov most, dok spomenik još nije bio podignut. Ovaj spomenik se inače zove Dačin jutarnja frizura i umetnik je izrazio Dačin izraz lica dok ujutru razmišlja pre prve cigare, pre prve kafe. Inače su spomenik podigli iz svojih skromnih sredstava građani Starog Sajmišta. Proto demokratska maksima major singuli minor universi. Ne može da se primenjuje na sve situacije i na sve pojedince, posebno ne na one koje možemo smatrati da u sebi nose ono što bi se moglo nazvati nomos en psychos, da su hodajući zakon koje menjaju globalne prilike. To su oni ljudi za koje možemo sa sigurnošću da kažemo da nije bilo Dače, trebalo bi ga izmisliti. Prljave kiše traži ovih čuda, brda doline određivao bi kada će sunce da sine. Čeličnom rukom vladao svetom, al se ne bi zadovoljio jednom planetom. Gledao bih dalje u visine, hteo bih pola vas i ove. O, zakad, o, takar, o. Da, i dalje igra futbol sa nama u kraju, pije isto pivo, puši iste pljuge, to vam je to prilike, to vam je Dača. Dača je dobar momak, on uvek pita bako treba li vam nešto, da vam kupim, da vam odnesem, da vam donesem, kupi mi ako mi treba hleba, mleka, odnese mi smeće. Ako treba sijalicu da mi promeni, ako treba bilo šta, kaže, samo mi vi recite ovako, ja ću to da uradim. On je mnogo dobro dete. Čovjek, ja dolazi ovdje redovno tu sedi, pričam o svemu i svačemu, što sam slušala od njega, ne mogu da veruješ. Jedan put sedi on, ja da pitam, je li Dačo, u čemu je tajna tvoj uspeh? On sedi onako nonšalantno, kaže, šta da ti kažem, trudim se. Ja kad sam bila klinka, ja sam odrastala u svijetu Dači. Ono, Keva, Teska, Fina, čak i Pavla, svi su mi pričali o Dači. Ja im uglavnom ništa nisam verovala. E onda kad sam upoznala Daču, sve se promijenilo. Ispostavilo se da je sve tačno. Čak i ono, znaš, sa jezikom. Danilo je osoba koja svakog mjeseca od 1. do 15. ide na nezaboravne avanture na svojoj plovnoj napravi. Vozilo, plovnom vozilu. Plovnom je vozilu. Uglavnom, ne priča toliko o tim avanturama. Meni je Dača tri puta spasio život. Jednom, kad izbjegao saobraćaj nesreću koju sam malo prouzrokovao, jednom, s nekom čerkom jednog kontroverznog biznismena i treći put spiritualno vratio mi vjeru u ljude. Ja bih htio da mi poručim Dačo, ti znaš. Oh,
draž, tu veličinu, tu snagu. Upravo. Jednostavno, život više nije isti.